želim da istaknem značaj Aristona, dolaska u Niš, jedna prelepa investicija, 75 miliona evra ulaganja, ali koja će doneti mnogo više od toga Nišu. Ono što smo mi radili, to je naš posao, da pomognemo i subvencijama, da kažemo da je Srbija bolje mesto nego mnoge druge zemlje, da verujemo u to i da se borimo za svoju zemlju. Velika vest je ovo za Niš. Želim da ljudi vide ovde svoju budućnost. Hvala vam mnogo što ste odlučili da uložite u Niš, što ste odlučili da uložite u Srbiju. Nišlijama čestitam, Srbiji čestitam još jednu dobru fabriku, svetski brend. Živela Srbija i hvala vam još jednom.